Koji fucking prasac, brate, ta jajara, ta glavuđa. Jaju ću da mu ovako opekšimo glavu. Prase jebat ćemo. Ajmo, gas. Može da nafiluje tortu s ova jajca. Šta ja radim ovdje s jajca? Čekam taksi da ubacim prasa do prve stanice za pustinju. Za Nedođiju. Znaš da je put za pravo? Tamo ću da ga odnesem. Evo, nosim u jajcu, brate, za uskrs. Let's go! Ćao, momci se čuli za idemo, let's go! Boli ovaj zub ovdje. Mislim, loša energija. Ćao. Tako je. Evo, kretujemo, znači ovoga, bak prasa uz jedno jaje, uzmi ga, vidimo što to vidi. Ćao, devojke i momci, se čuli za doktor Makakija? Uzmi jedno jaje. Ćao. Se čuli za doktor Makakija? Ovako prasita. Ćao, brate, evo jedno jaje, doktor Makaki YouTube. Nećeš jaje? Ćao, devojke. Doktor Makaki YouTube. Ćao, lepotice. Daj. Ćao, doktor Makaki YouTube, evo jedno jaje. Uzmi ga, ne odbijaj ga. Jedno jaje. Isti migrant, brate, ne zajebavaj me, bre, nego su ozbiljen. Baka prase, malo ne zna se, evo doktor Makaki, jedno jaje, izvolite. Vidi ga ovaj mali, vidi ga! Doktor Makaki snima nešto, uzmi jaje, hajte mu baku prase, ajde, ajmo, uzmi ga jebo. Lajkujte, šerujte. Gledao sam. Gledao? Napravit ćemo neke osnovne snimke. Wyborczy 2020 Polako se razgrania. Ćao! Ćao! Ste čuli za baku prašica? Ne. A za doktor Makakija? Izvolite. Evo jedno jaje. Da, gospodine. Zašto bre? Pa to je samo jaje. Ćao! Doktor Makaki YouTube, uzmi ga. Ćao momci, ćao, kako je bilo u provodu, Doktor Makaki YouTube. Evo mi delimo neko jaje. Uzmi, nećete u jedno, ajde. Neće debeli prejeo se. Neće debeli, imaš... Ćao momci, ste čuli za vaku prasicu? Mi smo Doktor Makaki, uzmi jedno jaje, Burazeru. Uzmi jaje. Evo jedno jaje, uzmi vodu. Ćao momci, evo jedno jaje, Doktor Makaki prasicu. Moram skuci tamo Doktor Makaki, kucaj, lajkuj, ovo. Yeah! Ne onaj prasac, vidi ga obesili ga gore. Dobro večer, dobro večer. Ćao! Baka prase, uzmi jaje. Ćao, uzmite jedno jaje, to je poklon Doktor Makaki, uzmi Burazeru. Dođi bre! Ugostit ćemo se. Izvolite, uzmi ga. Ćao momci i devojke. Tako je. Dobro. Idemo sad u nas. Ovo jedno jaje, ljudski kanal. Doktor Makaki. Zašto? To je dobro. Opušen. Samo opušen. Pozdravite komandira od Ninče u Starom gradu. Ćao. Idemo gas. Ćao. Doktor Makaki, časti jedno jaje. Ćao, lepotice. Ćao. Doktor Makaki YouTube. Evo jedno. Uzmi.
Ćao, lepotice. Doktor Makaki, YouTube. Jedno jaje za tebe. Gde si, majstore? Ja pravim neki YouTube kanal, skejtujem ovoga, baku praseta. Evo ti jedno jaje. A dan, pa mi delimo, mi smo humani, mi smo baka prase tu. Vozimo Porschea, ono. Baka prase, onaj YouTuber, onaj. A ko je? Nije... Ne, mi smo DR Makaki YouTube kanal, a baka prase je neko drugi. Ali on se ističemo, vozi Porsche, ono, a mi malo tu, znaš. Kao podelimo ljudima malo nešto što je, znaš, civilizovanije, malo humanije. Nema gupira. Daj nekom drugom decu. Nema veze. I zabole sam tu. Kako ga nisam snimio? Ćao, momci, YouTube kanal DR Makaki, deli jajca, uzmi ga. Sada izašao ispekao se malo pre izgleda. Uzmi jaje, uzmi ga, pa zašto tako? Pa zašto si takva? DR Makaki YouTube kanal, evo jedno jaje. Hvala Burazeru, da prati tamo. Jebote, sve ću onda izgleda. Ćao, YouTube kanal DR Makaki, evo jedno jaje. Uzmi. DR Makaki, YouTube kanal, uzmi jedno jaje. Kako se zove? Yoshi. Yoshi, da. Arigato Yoshi, ćao. Ćao. Idi ovdje kod ovog vrtač kontejnera, eno ga tamo. Gde? Eno ga. Ćao, DR Makaki, YouTube kanal, uzmi. Molim. Hop. YouTube kanal DR Makaki, jedno jajce. Šta mislite? Ćao, momci, YouTube kanal DR Makaki. Ajde. DR Makaki, YouTube kanal, Lupi Burazeru. Ajde, ne zete. Ćao. Up. YouTube kanal Makaki. Uzmijeno jaje. I... Ćao. Ćao, momci, devojke. YouTube kanal DR Makaki, novo. Uzmi. Ćao. Novi YouTube kanal, Doktor Makaki. Doktor Majko. Idemo, rock'n'roll. Maštori, YouTube kanal, Doktor Makaki, uzmijeno. Hello, ljudi. Doktor Makaki, novi YouTube kanal. No, thank you. Please, Okay. nema veze. Evo jedan. DR Makaki, YouTube. Okay. YouTube kanal. Okay, we don't know what to do. Doktor Makaki. Šta? Funny. Novi YouTube kanal, Doktor Makaki, zapratite na ove jaje. Mi to častimo. Mi smo mi kao baka prase, stisnimo tu, Hvala, bro. Aj, ćao. Viš, to je čisto poklon, jer mi nismo baka prase da se stisnemo i da predvedestali reklamu to ovo. Samo uzmi jaje, šta radim s njim? Viš, to ti poklen burazu. Ćao, zaprati tamo na YouTube-u. Kako se zove? DR Makaki, mi se tu zabavljamo. Da. I ovako, ja držim treninge, bavim se način jako ozbiljnim. Držim treninge taj jutsu. Treniram ovdje, na Avali. Kad hoćete dođite. Sve sao. Evo, ovo je izazov za baku prasu. Malo pogledajmo tu. Evo tu.
To sve vežbe za zagrevanje. Dođi. A? A? Izgubio si me, da? Idem sad. Evo, može se. Okay. Everybody. Krasni Zagreb. Imaš. Recimo hodaš, baš. No, što prvo da uradim premet, ali nisam Zagreb. Sai down. Tamo. Tamo, ljudi. Ne, tamo. Idemo sakli patike. Aj ho!